Mislim, meni je žao što je ovako mali broj ljudi, ali dobro, valjda će mediji preneti poruku. Hvala svima koji su došli. Ja sam Marko Oljača, predsednik društva Koraci. Mi smo pre nekih desetak dana usaglasili jedan plan u okviru organizacije kako bismo mogli pomoći, odnosno posredovati u ovom procesu imunizacije. On je usaglašen sa Institutom za javno zdravlje i između ostalog i sa Ministarstvom zdravlja. Prošle nedelje smo bili u ovom regionu kako bismo dokumentovali šta se zapravo dešava na terenu, koji su eventualno strahovi ljudi, koje informacije im trebaju, šta indukuje neke strahove. I tu se iskristalisalo nekoliko stvari, odnosno nekoliko aktivnosti koje bismo mi mogli imati. Jedna od njih je bila, ne znam koji termin da upotrebim, ali ajde kažem razgovor pre svega sa zdravstvenim radnicima, jer postoji otpor da se oni vakcinišu i to nije jedna dobra poruka koja se šalje ni opštoj javnosti, ali s druge strane rekao bih da nije ni odgovorno ponašanje etičko kad su u pitanju sami zdravstveni radnici. I sad smo se vratili posle nekoliko dana, imali smo jednu tribinu u Novom Pazaru, juče smo imali u Tutinu i evo sada smo ovde. U Pazaru smo očekivali više ljudi, ali bilo ih je negde recimo 50-ak, u Tutinu smo očekivali manji broj, ali ih je bilo isto koliko i u Pazaru i bilo je poprilično interaktivno i rekao bih korisno, jer su imali mnogo pitanja i pretpostavljam da su dobili odgovore na neka od ovih pitanja. I evo danas smo ovde, jeste da, malo nezgodan termin, ali prosto mi nismo mogli pre da dođemo, ali se nadam da će prijatelji iz medija uspeti nekako da prenesu tu poruku i da stigne do ljudi do kojih treba da stigne. E sad, ja ne bih nešto previše dužio, možda je Mina da napravi još mali uvod i Dragoslav i onda da bukvalno, pošto svakako nas nije mnogo, a i zamislili smo da razgovaramo i da vidimo, eto, te neke eventualne dileme koji, makar vi ovde zdravstveni radnici imate, da to razjasnimo. Eto, toliko ovako neformalno od mene. I Fuad, naravno, nešto da nam kaže o planovima i podacima. Ajde, ovako ću, pošto prvo da vam kažem, ja sam Emina Milošević, docent imunologije sa Medicinskog fakulteta u Beogradu. Vakcinisala sam se, pa smijem sad da skinem ovu masku, ako ste i vi vakcinisani. Odnosno, svo troje smo ovde. Svo troje ovde, makar na ovoj nekoj distanci. Suština jeste da u ovoj pandemiji postoji, jeli, sada sredstvo, a to je vakcinacija, koju možemo da se borimo na jedan bezbedan način i da prosto rešimo problem bez žrtava. I to treba iskoristiti. Još uvek negde postoji bojazan i kod mnogih lekara da li da se usudim na vakcinaciju lično za sebe, a onda takvu poruku dobijaju i pacijenti koje oni leče. Prosto to oklevanje se vrlo prepoznaje i osjeća i onda su i pacijenti suzdržani. I to nije slučaj samo u Sjenici ili Sandžaku, to je tako svugde. Međutim, ono što sam ja negde svesna i šta je moj motiv bio da dođem, jeste da mi ne možemo da obavimo obuhvat vakcinacijom u Beogradu ili Kraljevu ili, ne znam, po regionima ako idemo, a da ne budu ljudi vakcinisani ovde. I negde, sad po tim nekim statistikama, stvarno ovde je ponajmanji obuhvat. Zašto je to problem? Problem je zbog toga što će virus da cirkuliše, on neće nestati, iako se nekako sticao se taj utisak iz saopštavanja kriznog štaba, slabi, kao da će to sad da se reši u nekom kratkom roku, pa evo, znate i sad kako je krenula vakcinacija, mi ćemo za mesec i po dana da završimo posao. Ovaj posao će da potraje, pa sigurno 2 godine. Znači, ideja cele vakcinacije jeste da taj obuhvat bude što masovniji u što kraćem roku. Zašto? Mi sad ulazimo u tu utakmicu sa virusom,
koju možete da shvatite kao primjenu antibiotika u nedovoljnim dozama. I znate da se onda razvijaju još bolje rezistentni sojevi bakterija. U istoj smo situaciji sada sa virusom, mi mu pružamo šansu da se takmiči sa vakcinalnim imunitetom i da ga neki sojevi prevaziđu. To nisu sad britanski i afrički, to su autohtone naši sojevi. I to je suština zašto taj obuhvat mora da ide brže i mora da bude vrlo, vrlo masovan da bi se uspelo u tom zadatku. Inače, sledi nam talas za talasom, kako je i do sad išlo, i borba sa novim sojevima. Ja sam samo možda propustio da kažem da su, ajde kažem, jedan je ključni cilj koji mi imamo, a to je, i Mina je to negde usput pomenula, a to je da taj proces imunizacije bude vremenski oročen, i da on bude masovan, jer samo tako zapravo ima smisla. E sad, kako da dođemo do toga, odnosno šta treba da radimo, to je sad, da kažem, malo teže pitanje. Odnosno, ono nije ni toliko teško, ali prosto se moraju te neke stvari, da kažem, dokumentovati, jer svaki region ima neke lokalne specifikume, neki usudi su generalni, ali ima i nekih lokalnih, od geografskih preko kulturoloških, religijskih i tako dalje, populacionih na kraju, odnosno demografskih. I to je, dakle, tu je ideja da pravimo te strategije po regionima, odnosno teritorijama za koju je nadležan određeni zavod ili institut za javno zdravlje, jer se onda te odluke spuštaju na niže nivoe, pre svega na domove zdravlja. Pa ništa, da vas i ja pozdravim. Moje ime je Dragoslav Popović, ja sam vaš kolega, ali sam skoro 30 godina, u stvari ne skoro, nego 30 godina u javnom zdravlju i Ujedinjenim nacijama, radio sam u UNICEF-u, u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, Svjetskoj banci. Zadnjih 15 godina se bavim intenzivno vakcinama i imunizacijom. I posebno mi je drago što smo ovde sa vama danas. I molba da otvorimo čisto onu kolegijalnu, otvorenu diskusiju o svim stvarima. Kao što je Emina rekla, svi smo mi u istoj supi. I svi smo mi na neki način i žrtve i ovog viška informacija koji postoji i dezinformacija. I svi mi imamo pravo da imamo neka svoje mišljenja i neke svoje zablude i neke bojazni, ali je vrlo važno da ih prodiskutujemo, da vidimo da li možemo da nađemo rješenje, da li možemo mi da ponudimo neku vrstu rješenja ili odgovora, ne na osnovu nekih naših saznanja, ali prvenstveno na osnovu nekih naših iskustava, jer mi smo u stalnom kontaktu sa zdravstvenim radnicima i to je, mislim, vrlo važno, jer vi ste ne samo glavni izvor informacija ljudima u vašoj sredini i okolini, nego vaš primjer je izuzetno važan i uvijek tamo gdje zdravstveni radnici nisu dovoljno opredeljeni za vakcinaciju, to stanovništvo osjeti i onda imamo sporu vakcinaciju. Tamo gdje postoji ta jedna rezolutna i jasna odluka, tu stvari idu nekom bržom dinamikom. I u tom svjetlu, molim vas, znači, u svakom momentu nas prekinite, postavite pitanje, u stvari to je to što mi očekujemo, ne samo od vas, nego naravno i od, mi smo se upoznali sa kolegnicom iz medija prije dva dana. Znači, da iskoristimo ovo vrijeme da pokušamo da pomognemo vama, a istovremeno i nama je vrlo važno da razumijemo situaciju u kojoj se vi nalazite. Mi smo prije nego što smo došli, prije ovoga odradili jednu anketu koja je išla među zdravstvenim radnicima, imamo te podatke,
ali istovremeno smo svjesni da se ta situacija mijenja. Sada imamo jedan set pitanja, taj set pitanja za mjesec dana će vjerovatno biti drugačiji. Danas smo isto tako imali priliku da razgovaramo sa velikom grupom novinara iz Sarajeva koji su došli da se vakcinišu u Novom Pazaru i baš smo i s njima imali takvu jednu razmjenu u smislu kako u ovom kako doći do prave informacije, kako pomoći da se ta prava informacija proširi dalje. Eto. To bi bilo to. Možda, ako nemate ništa protiv, Marko, ako mogu da i našem domaćinu kome se zaista najiskrenije zahvaljujemo, mi bi možda mogli da krenemo sa par nekih pitanja koja su bila postavljena tokom ovih par dana, pa da onda uđemo u možda specifičniju diskusiju. Pa može, da to su da ono opet već treći put ponavljamo, ali dve su se tu, rekao bih, ključne stvari iskristalisale. Jedna je priča o sterilitetu, pa smo onda nekako kroz ove razgovore zaključivali da ne postoji nikakva korelacija između vakcine i steriliteta, ali svakako postoji korelacija između infekcije virusom SARS-CoV-2 i mogućeg steriliteta. I druga stvar koja čini mi se takođe jako važna, a to sam negde primetio da se koristi kao izgovor, kada ljudi kažu pa dobro, ja sam se zarazio, ja sam prokužen, imam antitela, pa ne moram da se vakcinišem, ja ću da čekam neki period da gledam da li to sad raste, pada, šta ću tu da... da radim, pa eto, možda je Mina da nam te dve, da kažem, uslovno rečeno dileme razjasni sa ovog imunološkog stanovišta. Da, ja bih krenula od ove druge, ali da ne zaboravimo prvu, pošto ja imam tendenciju da se zapričam pa da zaboravim šta je sve bilo od teza. Ovako, što se tiče antitela, prisustva antitela i nekog odlučivanja o vakcinaciji na osnovu tog statusa, apsolutno merenje antitela nije preduslov za vakcinaciju, niti je prisustvo antitela smetnja za vakcinaciju, ni na koji način neko ko ima antitela neće loše odgovoriti ili nekako nepovoljno odgovoriti na vakcinu. Apel je i tu sad da, pošto je prokuženost relativno velika i znamo da i osobe koje su preležale COVID mogu da obole i drugi, a Boga mi slušam već i o trećem krugu obolevanja od COVID-a, govorim o onim slučajevima koji su dokumentovani, jeli, ja lično znam kolegu koji je za 3 mjeseca uspeo 2 puta da oboli, izložen je i u non-covidu je nekad bez pozornost padne i tako je uspeo. Tako da u svetlu toga treba da imate na umu da je rok za vakcinaciju poželjan i dovoljan 1 mjesec od ozdravljenja. Znači, nema potrebe da se čeka 3 mjeseca, 6 mjeseci ili dok ne padnu antitela. Odluka je, znači, prosto na osnovu kliničke slike, zna se pacijent kada prezdravi, osjeća se dobro, 1 mjesec nakon toga može slobodno da se vakciniše i tu nikakve dodatne pretrage nisu potrebne. Znači, nije potrebno određivanje krvne slike, sem ako sumnjate da je on u nekoj drugoj infekciji ili da nešto još uvek traje ili da ima neki drugih zdravstvenih problema zbog kojih bi to radili, ali što se tiče vakcinacije, ukoliko je neko prezdravio, dobro se osjeća, on je fit za dobijanje vakcine. U tom smislu je i društvo imunologa dalo jednu preporuku o tome da individualno nije potrebno meriti nivoje antitela i čak negde ljudi, to nakon vakcinacije pričam, ljudi se vakcinišu pa onda određuju antitela
Određivanje antitela, ako ćemo pošteno, ima smisla samo u okviru istraživanja gde vi imate veću grupu ljudi, gde onda zaključujete na osnovu tih nivoa antitela, gledate ishode, pa onda posmatrate šta to zapravo znači. Ovako, pojedinačno, neko sad uzme, vakciniše se, podređuje antitela, taj test ni ja, niti niko ne u našoj zemlji, nego na ovoj planeti ne zna da protumači. Baš skoro je jedna edukacija gde smo slušali kolege iz Skandinavije, kaže, zašto biste radili taj test? Ja ne znam da vam kažem šta to znači. Ono najkraće šta to znači, imam antitela, znači primio sam vakcinu, a priori očekujete, znači ta vakcina nije otišla negde mimo vašeg organizma, imali ste kontakt i očekivano je da imate antitela, ali da odmerim pa da kažem koji je broj zaštita, preko čega sam, preko koje stavke sam bezbedan, to ne postoji, ne postoji takozvani korelat protekcije u vidu određenog nivoa antitela za koji ćemo mi da kažemo, e sad mogu da prestanem da poštujem mere i da se izložim virusu i da budem 100% siguran da sam zaštićen. Znači uvek kad radimo istraživanja, radi se na većoj grupi i vi tu onda imate nekakvu srednju vrednost i nekakav opseg od do, ali vi ne možete za pojedinca kojeg ovako uzmete, jeli, iz opšte populacije da kažete aha, sa takvim i takvim rezultatom ti si bezbedan. To je isto jedan od aspekata sa kojim se mi sad srećemo, jer je vakcinacija uzela maha, a ljudi onda idu i određuju ta antitela. Znači, nije potpuno besmisleno merenje antitela, ali u okviru ispitivanja gde se zna kako se formira ta studija i šta se prati. I takve studije će dati odgovor tek za nekoliko meseci. Još oko... Što su benefiti za onoga koji prebolovao COVID-a treba da se vakcinira? Benefit onoga koji je prebolovao COVID, znači sad iz tog zla što je bila velika prokuženost i dosta obolelih, će da sledi jedno dobro, a to je da će da ima još bolji odgovor nego neko ko je dobio samo dve doze vakcine. Svakim kontaktom, svakim tim izlaganjem virusnim antigenima, naš imunski odgovor diže se na jedan novi nivo. I to je, sad da kažemo, jedna korist iz te štete od COVID-a koji je neko preležao. Tu sada, da, što sam dalje htjela da kažem, ovo je bilo oko antitela. Rekli smo, nema potrebe za ovim testiranjem i to stvara više konfuzije. Da, jer... Postavlja pitanja i narušava povjerenje u vakcine, jer onda ljudi rade neke svoje... Da. Vide da li vakcina radi. Da. Oni to rade. E, sad... 120 ili 30, nego da li uopšte ima efekt? Tako je. Da, dobro, shvatam, tu je postojala skepsa da li je ovaj fiziološki rastvor ili vakcina, ali je utvrđeno, svi koji su merili, shvatili su da nije fiziološki rastvor, a sad individualno ti nivoji šta zapravo će da znači, to tek predstoje istraživanja da se shvati. I onda kad ne dobijate odgovor od tog testa, da li sam zaštićen ili nisam, znate već, ako u medicini test ne daje odgovor na dijagnostičko pitanje, onda nije ni indikovan. I možda mi ne samo da još razmisliš da antitela nisu jedini... Tako je, da. S druge strane, znači neko uzme pa uradi antitela, pa nema antitela iz ovih ili onih razloga. I onda, prosto to, ja znam ljude koji su stvarno u ozbiljnoj anksioznosti zbog toga. I... to je isto jedan dodatni psihološki problem na celu ovu situaciju koja nije ni malo laka. A istovremeno se razlikuje od bilo koje druge vakcinacije, jer gdje mi imamo sa bilo kojom drugom vakcinacijom neko testiranje prije pa testiranje poslije, znači sama suština vakcinacije je drugačija i tu zaista treba biti jako oprezan i na svaki način nikoga ne podsticati. Znate što, imate tu interese i industrije i privatnog sektora i svega. Drugo pitanje, u prvoj pitanju bilo oko plodnosti. Da, to je... Ali vi, molim vas, pomozite nam sa...
To je, aha, evo, da. Ja sam htela, recimo, da pitam, znači, svi oni uopšte u cena fertilno, znači, u noći, pre, da nam nekako, iz prve ruke objasnite, uticaj i same infekcije i vakcine. Pa, mm-hmm. Oni koji planiraju. Mm-hmm. Tako je, da. To je osnovni, je identifikovano kao osnovni strah, pogotovo populacije koja je mlađa, studenata. Mi znamo iz nekih tribina koje su naše kolege imale sa njima da su trećina pitanja se odnosila da li ću zbog vakcine imati problem sa plodnošću. Mislim, da krenem prvo istorijski kako je to pošlo, dozvolite sad jedan lični moment, a to je da, evo, ja pre nego što sam uopšte, pre nego što smo došli u priliku da se vakcinišemo, pre nego što su došle uopšte u Srbiju, prva vakcina koja je bila tu negde na vidiku kod nas je bila Pfizerova vakcina i kako je ona registrovana, tako se pojavila i peticija zbog toga što vakcina izaziva neplodnost da se ona ukine i potekla je od istraživača, bivšeg istraživača iz Pfizera, ni manje ni više. I sad, lično i meni je bilo to neobično što neki bivši zaposleni baš u trenutku kad se podnosi dozvola kod Američke agencije za hranu i lekove za odobrenje vakcine, on sada nastupa tako za nešto što je znao eventualno i mesecima ranije. I sad, da ne dužim o tom doživljaju, šta je on u stvari rekao? Rekao je da pošto je u vakcini RNK koja će u organizmu da dovede do pravljenja onog S proteina, onog šiljka sa virusa na koji mi treba da napravimo imunski odgovor. A pošto taj S protein ima sličnost sa proteinom placente, vi možda možete zbog tog imunskog odgovora i antitela na S da nekad imate odgovor na taj protein u placenti i to potencijalno ne može da bude loše. Međutim, drugi deo priče koji on vrlo dobro znao, jer neko ko je naučnik ili istraživač tog kalibra sigurno zna takve stvari koje su onako bazične, je da vi kad uzmete, znači proteini se sastoje od aminokiselina, ovaj S protein ima 1273 aminokiseline i ako uzmete niz od 3-4 aminokiseline, šta mislite sa koliko ćete proteina da nađete preklapanje u našem organizmu? Pa jedno 90%. I izvini, sad mi pada na pamet, ali on je utvrdio, pošto je to na ovaj proteine placente, da u stvari je Pfizer bezbjedan za muškarce. Ne, ja, znači, da. Pola problema smo, rešili u startu. Ja stvarno ne znam koji su njegovi motivi bili, ali ja sam lično došla do zaključka da je to jedna vrlo, vrlo perfidna tvrdnja iz razloga što vi tako to selektivno plasirate, a što sad nije rekao, možete da dobijete sistemsku bolest vezivnog tkiva jer postoji preklapanje s kolagenom. Zato što se niko ne bi ni počešao, verovatno, na takvu informaciju. A ovo udara u srž bića da ti sad razmišljaš da li ćeš imati potomstvo i sad što bih ja rizikovao ako sam mlad i zdrav, da se vakcinišem, preboleću COVID, bez, vrlo verovatno bez većih posledica. Međutim, nažalost, to nije uvek tako ni sa mladima. I da se vratim na to šta je još u stvari zabluda, znači vi kad bi naš imunski sistem tako funkcionisao, pa mi bismo razvili autoimunost danom, par dana posle rođenja kako se sretnemo s infektivnim agensima u našem okruženju. Zašto? Zato što bilo koji protein, bilo kog infektivnog agensa kad uzmete i kad uzmete te tako kratke nizove aminokiseline, vi ćete naći preklapanje sa gomilom naših proteina. To je prosto vrlo proverljivo, postoje baze u kojima vi imate sekvence proteina, tu se sad taj poravnanje napravi i onda gledate to. Tako da je tu iza takve tvrdnje jedna zla namera koja se prosto proširila društvenim mrežama, ljudi nemaju znanje, nemaju kapacitet da to sagledaju. Meni je to potpuno jasno. Izvini, a vidite, znači, priča je krenula od Pfizera, od nekoga koji je dobio nogu iz Pfizera, pa je onda on napravio osvetu i onda se proširila na sve druge vakcine, bez obzira što te druge vakcine
imaju drugačiji sistem funkcionisanja, ali to uvijek ide po tom principu. Da se vratimo onda na... A isto jedna logička greška u tom celom njegovom računu je, pa da, ali ako taj S-protein postoji u vakcini, šta je sa S-proteinom i samog virusa? Što bi sad ta vakcina bila gora nego COVID, u kojem imate još gomilu drugih virusnih proteina na koje ćemo mi da pravimo imunski otpor? Tako da je... Znači, u suštini ne postoji veza između vakcine apsolutno, i da. Steriliteta. Postoji vrlo jasna veza između COVID infekcije i steriliteta. To će... Da, to je i koleginica da, sigurno dobro znamo već da je u COVID-u veća smrtnost kod trudnica. Evo, juče, koliko sam videla u novinama slučaj porodilje od 29 godina. Neke zemlje su zbog takvih slučajeva uvele vakcinaciju za trudnice. Znamo da su u Izraelu vakcinišu trudnice, u Americi imate preporuke Američkog društva za ginekologa i akušera, gde 20-30 hiljada trudnica već tokom trudnoće je vakcinisana. Nema nikakvog rezona da se zbog vakcinacije odlaže rad na potomstvu. To je isto jedan od komentara koje čujem baš od prijatelja koji mi smo došli na vakcinaciju, ali eto, sad supruz je rekao, doktor, znate šta, vi planirate drugo dete, evo vi sad sačekajte još jedno 6 meseci ako se vakcinišete. Nema nikakvih medicinskih dokaza, niti studije da to tako treba i to nije preporuka ni za jednu vakcinu. Ove vakcine jesu nove, ali što se tiče našeg imunskog odgovora i stanja u našem organizmu, u pogledu odgovora na njih, one nisu ništa naročito drugačije u odnosu na infekcije, u odnosu na druge vakcine. Prosto, kad pogledate sastav tih vakcina, šta imamo, ne znam, Pfizerova vakcina, imate tu RNK koji će da se razgradi u roku najduže nekoliko dana. Mogu posle detaljnije o tome, pošto praktično ceo svoj život radim u laboratoriji izolujem RNK i da malo približim i taj molekul. Znači, imate tu RNK koja treba da da sintezu S-proteina u našem organizmu. Ima tu jedan aspekt koji se meni jako dopada kod tog koncepta vektorskih i RNK vakcina, iako su novije platforme, što vi onda imate odgovor na protein onakav kakav jeste, kao što biste odgovarali kada vas inficira prirodna infekcija. To je bitno za taj odgovor antitela. Zašto je bitno? Zato što imate neke procese same obrade proteina koji se dešavaju isključivo u ćeliji. I vi kad imate sad odgovor na protein koji je sintetičan baš tu, direktno u organizmu, imitira infekciju, ali nemate kompletan virus, nego samo taj ključni molekul na koji treba da pravite odgovor, taj odgovor je istovetan onom u prirodnoj infekciji. I onda kad sretnete virus, vaš odgovor je za tu nijansu bolje. I da se, znači, vratim na ovaj sastav, znači imate RNK, imate... Izvijem se, ako, pošto... Da, da. Evo, ono je, Eminina poruka je bila, svi koji planiraju porodicu, upravo zbog toga što je virus mnogo opasniji nego vakcina, treba da se vakcinišu što je prije moguće, a onda da imaju otvoren prostor kada su u nekoj bezbednoj zoni za planiranje porodice. I to je ono što treba da bude, mislim, savjet ljudima koji se nalaze u takvoj situaciji. A ono drugo što je vrlo važno, izvini. Ništa, da, treba da nekom malo i da sumira nekada. Ono drugo što je vrlo važno, to je da svaka ta vakcina ostaje u organizmu vrlo kratko vrijeme. Mi ne govorimo o nekom dugotrajnom uticaju nečega što je u vakcini. Mislim, moramo razbiti taj mit. I sa epidemiološke strane, gledajući i ove vakcine, i vakcine koje znamo duže vremena, uvijek je bila ta neka varijanta
da vi sačekate u suštini prvi period posle vakcinacije, vi ste onda posle toga, vi ste, to vam uvijek ispadne u nekih 10-15 dana nakon same vakcinacije, vi tada više nemate u organizmu, uslovno rečeno, te vakcine. Ja tako, sad, ovo je jako rizično da kažem ispred nekoga ako zna sve o imunologiji, ali ovaj, u praktičnom... Ako je, recimo, prvi trimestar, u slučaju da se drugi ne zna, da je, mislim, dobro da začeća, Ne, ovako. Do sad isto postoje iskustvo, znači da žena se vakcinisala da nije bila ni svesna da je trudna i ne savetuje se prekid trudnoće, ne postoji bojazan u tom smislu. Negde su sad neke polemike u okviru, recimo, Američkog društva ginekologa, imate te i seminare, dosta korisne, to ovaj urednik džame ovog časopisa organizuje sa raznim predstavnicima pojedinih lekarskih udruženja u Americi i onda su tu pričali o tome kada bi bio možda optimalan period ako se vakciniše trudnica, pa onda navode recimo drugi trimestar ili pred porođaj da bi onda još veća količina antitela štitila i dete. To su, svakako znate da, da sad malo skačem, da se vratim ovo na priču o COVID-u. Kada je reč o COVID-u i uticaju na reproduktivnu sposobnost, on je osujećuje, kažu za spermogram treba 3 meseca da se normalizuje nakon preležanog COVID-a, pa će on u tom smislu da odmogne i opet jedan razlog za vakcinaciju pre. Kad se govori i o ovoj vakcinaciji i o trudnicama, pogotovo kad se govori isto o ženama koje doje, apsolutno ne postoji nikakva prepreka da žena koja doji se vakciniše i postoji u stvari, mi sad imamo dokaze... Kod nas još uvek nije zvanično rečeno od strane batuta vakcinišite i trudnice. Iako je to praksa u Americi, u Izraelu, u Velikoj Britaniji. Ono što jeste, zvanično rečeno, jeste da dojilje mogu da se vakcinišu. E sad, pošto se Sinopharm i Gamaleja, odnosno za Sputnik V, proizvođač sam ugrađuje, ono za što postoje podaci, to je za Pfizerovu i AstraZeneca vakcinu. Dojiljama slobodno. Ali to isto je tako... Znači, to je i zvanični stav batuta i naš. Jednostavno, još nije došlo kao, mislim, formalno nije ovaj... Pošto u kliničkim studijama kojima se radi ispitivanje vakcina, nikad ne učestvuju trudnice, ne učestvuju dojilje, vi uvek tu deca, imate ove zdrave ljude, onda te kad se prikupe ovako iz ove četvrte faze, iz faze nadzora, dovoljni podaci, onda se daje preporuka. I sad smo došli u fazu da za dojilje može da se da takva preporuka. Jer recimo, mi imamo već pola milijarde vakcina dato u svijetu, različitih. Znači, najviše Pfizera, zato što je on, to je vakcina koja je krenula prva, sreću imamo i najbolje podatke, i što je Mina već rekla, u toku tog perioda u zemljama gdje je najviše vakcina dato, recimo kao što su Sjedinjene Američke Države, javio se ogroman broj žena koje su rekle mi smo primili vakcinu, nismo znali da smo trudne, onda se to pratilo i sad postoji taj fundus dovoljno jak da se tamo ta preporuka već data i samo je pitanje vremena kada će to doći i kod nas. I to nas vraća na onu suštinu vakcinacije da mi u svakoj situaciji pokušavamo u stvari da zaštitimo one koji su pod najvećim rizikom. A moramo i da učimo iz prošlosti, recimo, evo ja ću reći da ja sam dugo vremena bio vani pa sam se onda u jednom momentu vratio u Srbiju pa sam provalio
recimo, stvar koja je isto tako bila kod nas uslovljena tipom vakcine koju smo imali. Dok smo imali mala digresija, ali mislim da vam je to interesantno kao primjer da shvatite o čemu se radi. Mi smo dugo godina bili ovisni od Torlakove vakcine za grip. Torlakova vakcina za grip nikad nije bila testirana ni registrovana za djecu ni za trudnice. I kod nas je uvijek bilo vakcinacija za grip, kontraindikacija trudnoća, kontraindikacija mala djeca. Odete na sajt Svjetske zdravstvene organizacije, odete na sajt CDC-a, prioritet za vakcinaciju gripa trudnice, prioritet za vakcinaciju gripa mala djeca. Znate, znači jednostavno smo bili uslovljeni jednim proizvodom koji je nama stvorio u stvari tu neku percepciju da ta vakcinacija nije bezbjedna za ove grupe, a te grupe su u stvari vulnerabilne. Tu postoji nešto što je prosto pravno-legalni osnov, a nešto što je zdravstveni osnov da vi nekom smete ili ne smete da date vakcinu. I sad, kada su u pitanju znači, evo sad ovo za rusku i za kinesku vakcinu, mi nemamo pravno-legalni osnov kad se proizvođač ogradio, a nije izašao sa dodatnim podacima, nije izašao sa podacima iz nadzora, nemamo osnov da je damo tim grupama za ove vakcine za koje se već zna iz ove četvrte faze. Jeste u startu bilo ne, ali sada je to promenjeno u da. I to prosto treba negde i pratiti. Malo je to zahtev za lekare da se upućuju u promene u tim smernicama. A kad smo kod kategorija ljudi koje ne smeju da prime vakcine, to je jako, jako zapravo mali broj. Iako u praksi meni, recimo, lično se javljaju ljudi sa najrazličitijim zdravstvenim stanjima da su vraćeni sa vakcinacije. Kontraindikacije, odnosno apsolutna kontraindikacija kad neko ne sme da se vakciniše, ako postoji preosetljivost na vakcinu, odnosno na sastojke vakcina. Kako ćemo to da znamo? Neko ko je prethodno primio dozu pa imao reakciju preosetljivosti, onda ne sme da primi tu drugu dozu. Još uvek nije jasno kod nas kako postupati u tom slučaju, da li, pošto imamo ipak izbor, da li može da primi neku vakcinu druge platforme, dobijenu drugom tehnologijom. Ako je postala reakcija preosetljivosti u prvom slučaju. Da vam kažem, taj broj reakcija, neželjenih reakcija nakon vakcinacije je vrlo, vrlo mali. On ide ispod 10 na 10.000 datih doza, pri čemu ja sad slagaću vas, ali možda neki dvocifren broj do sad neželjenih dejstava prijavljen, mislim na teža neželjena dejstva u Srbiji, a dali smo koliko, 2,5 miliona doza. To je stvarno simboličan broj kada uzmete u obzir šta bi bilo sa 1,5 miliona ljudi koji su izloženi virusu i njihovim ishodima od određenog udela COVID-19. Da ne govorimo da nam svaki dan umire 50 do 100 ljudi, mislim, i tu je ta u stvari vještački nametnuta dilema. Ponekad mi gledamo, mi vagamo između vakcine i reakcija na vakcinu, a u stvari treba da gledamo između vakcine i virusa. I onda kad gledamo to, onda je tu razlika vrlo jasna i se dilema rešava. U odnosu na ovu bolest, odnosno na ovaj virus, nego na celokupan zdravstveni sistem, odnosno druge i hronične nezarazne bolesti i sve ostale bolesti, jer mi zapravo verovatno imamo poprilično visoku stopu smrtnosti, jer je ljudima zdravstveni sistem iz različitih razloga i preopterećenosti brigom oko COVID pacijenata zapravo nedostupan, pa tu bi možda Dragoslav isto mogao, ni prošle godine izašla ta studija Ekonomskog instituta za prvih 6 meseci 2020. godine, gde se videlo, sad ja ne znam tačne procente, ali u nekim slučajima to su desetine procenata
koliko je smanjen broj prvih pregleda, dijagnostičkih pregleda, preventivnih pregleda, koliki su neki drugi dijagnostički procesi zapravo umanjeni, zahvaljujući tome što su čitave zapravo zdravstvene ustanove koje su trebale da se bave tim stvarima izbačene iz sistema, odnosno bavile su se samo zbrinjavanjem COVID pacijentima. I to je, hoću samo još jednu rečenicu da kažem, mislim da smo to i u Pazaru apostrofirali, da je to zapravo veliki javnozdravstveni problem, čije posledice i tokove mi u ovom trenutku i ne znamo, nego ćemo znati kroz neko vreme. Tako da je to, vakcinacija, dakle, nije samo tu pitanje lične bezbednosti kad je u pitanju koronavirus, nego uopšte kad je u pitanju javno zdravlje. Pa, tako je, mislim, vi to imate u vašoj svakodnevnoj praksi. Mi smo to samo kvantifikovali da bi pokazali koliki je problem koji se ne vidi, jer je na neki način prekriven bio problemom COVID pacijenata. Ali mogu da vam dam samo par stvari. Prvo, recimo, nama nije manje, mi nismo imali manje malignih bolesti u prošloj godini, ali smo za 80% manje imali dijagnostifikovanih na vrijeme u odnosu na godine prije toga. Mi smo imali skoro jednak broj tih nekih hirurških intervencija, pogotovo kad se radi o malignim bolestima, ali su se one pomjerile ne ka onima koji su rano dijagnostifikovane, nego onima koji su maltene u inoperativnoj nekoj fazi. Na nekom globalnom nivou, evo baš prošle nedelje je publikovano da je nas COVID infekcija globalno kao stanovništvo svijeta smanjila nam je očekivanu životnu dob. Mi već decenijama imamo očekivanu životnu dob koja raste i kod nas i u mnogim zemljama svijeta i konstantno je rasla u posljednjih 30 godina zahvaljujući vakcinama, zahvaljujući medicini, zahvaljujući pranju ruku i vodi i svemu onome što čini zaštitu zdravlja i prevenciju. Ali mi sad prvi put imamo, znači, taj pad na globalnom nivou gdje su vraćene unazad ne samo najsiromašnije zemlje, nego najbogatije. Jer višak smrtnosti koji mi imamo tek će da izađe na svjetlo dana, a taj višak smrtnosti zbog COVID-a u prošloj godini koji vodi Zavod za statistiku, znači ne zdravstvo, pokazuje da mi imamo na nekih 65 do 70 hiljada 70 hiljada smrtno, mi imamo višak 14 hiljada. I to je nešto što je prioritet, to jeste da bi se bavili tim prioritetom, mi moramo što prije zatvoriti infekciju, zatvoramo je vakcinacijom, ako zatvorimo relativno brzo, onda ćemo moći da se otvorimo ka rješavanju tih nekih problema koji se gomilaju. I to je što predstavlja neki problem koji nas čeka. Ja sam, ako ste završili sa tim... Ne, samo izvolite. Pa, otprilike, da se naročito u ovim predelima se živi u malo manjim i malo većim porodicama, onda radimo malo manjim i malo većim kolektivima i slično, onda imate određeni broj ljudi koji su vakcinisani, određeni broj onih koji nisu. Svakako ljudi koji su vakcinisani dolaze u dodir sa virusom. To mi interesuje prilike koliko oni mogu, ti vakcinisani osobi, koliko mogu biti na podnavodnicima dobri prenosioci virusa ili koliki je rezervoar, koliko je kapacitet, da li uopšte ne mogu biti rezervoar virusa, tako da dalje kraće. Da ljudi kad se vakcinišu, svjedoci smo da onako počnu slobodnije se ponašaju. Da, to jeste ovi slučaj. Kakve je njihova uloga, kakve je njihovo mjesto? Ovako, znači, onaj ko je vakcinisan, ako se zarazi, očekuje se da će da ima manji broj virusnih čestica, da bude manje infektivan, ali ne može potpuno da se isključi da bi on bio potpuno bezbedan za okolinu.
Zbog toga je važan upravo taj kolektivni imunitet, sad da kažemo i na nekom makronivou, ali i na mikronivou, da recimo svi u toj široj familiji i najstariji prvo oni, a onda i mlađi budu vakcinisani. Zbog toga što onda kad borave u istom prostoru, verovatnoća prenošenja zaraze, sve i da je neko uhvati, je vrlo, vrlo mala. Ne može se potpuno isključiti, nemamo dokaze da to potpuno eliminišemo i znamo da je to negde nekima opravdanje i izgovor da se ne vakcinišu uopšte. Ali ako pričamo o nekoj šansi da se zaraziš kao nevakcinisan u odnosu na to da se zaraziš kao vakcinisana osoba i ishod posle koji će da bude, stvarno su u pitanju puta sto brojevi. Tako da to je posebno tema u sredinama gde je tradicija, jeli, da generacije žive zajedno, gde sad možda će stariji manje da se kreću, manje da se izlažu, a mlađi opet da donesu virus ili kako god. U svakom slučaju te velike porodice treba pokriti u celini. To je suština. E sad, uvek ostaje pitanje, znači vakcine koje se primenjuju kod nas, primenjuju se od 16 godina pa naviše za Pfizerovu i ostale od 18 godina pa naviše. I uvek ćete imati taj mlađi uzrast koji u ovom trenutku ne može da se vakciniše, ali hajde da uradimo ono što se može, znači do tih kategorija najmlađih koje mogu da se vakcinišu, treba vakcinisati sve. Mm. Mislim, ova vakcinacija traje. I mislim da je to jedna poruka koju mi stalno treba da šaljemo svima oko nas. Traje zato što i taj sam proces ima taj neki interval između dobijete prvu dozu, pa onda imate taj interval, pa onda drugu dozu, pa onda treba još jedan period da sačekate da bi bili da bi se maksimalno zaštićeni, da. Ali u međuvremenu preporuka jeste da morate da držite preventivnih mjera, jer vi ste u tom periodu pod rizikom od infekcije kao i drugi. I mislim, vrlo je važno, to ljudi ne shvataju i to stvara u stvari dva problema. Oni koji se prvi vakcinišu, oni vjeruju u vakcine i oni su svjesni rizika od bolesti, oni hoće sebe da zaštite i ako oni prvi skinu maske, ostaje nas jako malo koji će i sutra i da nose tu neku masku na ulici. Mislim, vi ste u manjoj sredini, kod vas je situacija sa prevencijom, iako su pravila ista i princip je isti. Ali, da, ali, znate, recimo, u urbanim centrima to je veliki problem. Kako držati te preventivne mjere koje su izuzetno važne i pored toga što vakcinacija ide svojim tokom. Da, onda ljudi pitaju, a zašto je onda da se vakcinišem ako ću i dalje da nosim masku? A zašto ću da se vakcinišem ako mogu da obolim? A zašto da se vakcinišem ako ću možda čak i da prenesem neku virus? Ali šanse za sve to su daleko manje sa vakcinom nego bez nje. Znači, kad posmatramo brojeve, brojevi govore u prilog vakcinaciji i zbog toga se treba vakcinisati. Kada razmišljamo o tome kada možemo svi da skinemo maske, evo sad mali benefit za one koji jesu vakcinisani u zatvorenom prostoru, ukoliko su sve osobe vakcinisane, mogu da borave u zatvorenom prostoru bez maske. Znači, vi sad imate, recimo, u opštini vakciniše se sav kadar koji radi i sad ukoliko to nije neka prijemna kancelarija gde dolaze stranke, ljudi koji su vakcinisani, prošlo dve ili tri nedelje, da kažemo, od druge doze, mogu da sede bez maski, bez bojazni.
Ove, i to je da kažemo zvanično, mislim sad nezvanično, verovatno se dešava i ovako da sede, toga smo svesni, ali treba negde da shvate ljudi da vakcine kreću da rade, da deluju već od prve doze, ali nekakav efekat, benefit se vidi za pojedine tek kreće negde tamo 12. 14. dana od prve doze i onda raste postepeno taj odgovor, raste ta korist faktički od vakcine i kompletira se tek nakon druge doze. Još, da, ovo pitanje, kada ćemo moći da skinemo maske? Kad se vakcinišu svi? Vrlo jednostavan odgovor. Zašto? Vi imate, znači nek se vakciniše 20% ljudi. Vi imate 80% ljudi među kojima virus slobodno cirkuliše. To je opet jedan impresivan broj potencijalno obolelih ljudi koji će da završe u bolnici ili na intenzivnoj nezi ili na respiratoru ili da umru. Isto tako vakcine. Zašto je važan veliki obuhvat? Zato što vakcine nisu 100% efikasne. To znamo. Znači i ove najefikasnije, imamo sreću da imamo tako efikasne vakcine, to u istoriji nije postojalo. Vakcina koja je efikasnost 95%, nijednoj nije bila pre toga efikasnost 95%, i to znamo ne samo iz kliničkih studija, nego sad znamo iz Izraela da je to i u realnom životu, što je vrlo, vrlo jedna, kako da kažem, srećna i ekstremno neobična okolnost, uvek je taj obuhvat u realnom životu manji, odnosno taj zaštitni efekat manji, ali kad urađena opsežna studija na 600.000 vakcinisanih nasupra 600.000 nevakcinisanih, oni su poređeni ne samo po tome da li su primili vakcinu ili nisu, nego je poređeno tako da imate osobu koja ima 67 godina, ima komorbiditete, infarkt i dijabetes, živi u određenom kraju, u Izraelu je rađena, pa je bilo Tel Aviv, na primjer, pripada određenoj subpopulaciji, verskoj zajednici, koja opet ima neka svoja načela i principe življenja. I na taj način upoređeno sa istom takvom osobom, sa istim tim komorbiditetima i rizicima zbog starosti i tako upoređene vakcine. I onda dobili da opet deluje 94, nije 95, nego je 94% efikasnost. To je fantastičan rezultat. I sad u toj situaciji, znači vi ćete opet imati 5% ljudi koji su vakcinisani, koji mogu da obole. Jer nema, tu je sad pitanje individualno našeg imunskog odgovora, koliko kod neke osobe jednostavno se to neće desiti. To je sad priroda svakog imunskog odgovora. Mi smo svi različiti sa razlogom da bi na nivou naše ljudske vrste postojale jedinke koje mogu da se odbrane. Znate već da oni takozvani HLA molekuli nam se najviše razlikuju kad se radi podudarnost, koleginica zna i plod je različit od majke, u tom smislu mora da majka, organizam majke da ga toleriše. E sad, zbog tih različitih molekula mi neke antigene prepoznajemo bolje, a neke lošije. I ima ljudi koji, nažalost, neće odgovoriti. Ali da bismo njih zaštitili, te koji ne mogu da odgovore iz prirode svog imunskog odgovora, taj obuhvat mora da bude veliki. Opet ja sa rizikom da mi prvo srce vrati indeks. mi danas znamo mnogo više nego smo znali prije 15 dana, prije 3 mjeseca ili kad je krenula vakcinacija. I sad već vidimo da se tu negdje nadzire nešto što bi mogao da bude neki idealni scenarij sa tom kolektivnom, sa ovim kolektivnim imunitetom i sa visokim obuhvatom vakcina. Jer on bi trebao da radi otprilike ovako. Znači, prvo da se zaustavi smrtnost od bolesti. Da padne smrtnost u populaciji. Posle toga treba da padne transmisija, infektivnost. Znači, koliko ljudi oboljevaju od infekcije,
a vakcinisali su se i to će onda polako da pada. I ti podaci već izlaze iz ovih zemalja kao što je Izrael, kao što je Sjedinjene Američke Države. I na kraju dolazi ono treće, a to je ono što je bilo između ostalog i pitanje da li neko ko je vakcinisan može da prenosi virus. U nekom idealnom scenariju koji se nadam da će se desiti, ove vakcine će zaustaviti i to. I to je onda onaj glavni udar na pandemiju, ako se slažemo, a naravno može komentar, a možda za sljedeću temu autoimune bolesti i vakcinacija, karcinome i vakcinacija. I sve ostalo. I transplantirani i upale vena i sve ostalo. Da, evo, idemo na sljedeću temu, samo mali komentar. Mi već imamo podatke iz Izraela da je recimo cirkulacija virusa među mlađima koji nisu uopšte predviđeni za vakcinaciju trenutno mnogo manja nego što je bila. Zbog toga što je virusa prosto u okruženju manje. I to je taj efekat koji se postiže, znači i transmisija pada. Ovako da nismo počeli druge teme, da rezimiram ovaj moj deo. Znači, mi preporučujemo Pfizer i AstraZeneca, drugi trimestar i pred porođaj? Potpuno je u redu, ne znam, ni mjesec dana pre. S tim što, znači, to još uvek Batut kaže ne trudnicama, iako postoji praksa u svetu. A za dojilje, slobodno Pfizer i AstraZeneca. To je. Mislim, to je samo... To je samo pitanje... Trenutka. Pitanje trenutka i pitanje pravne osnove koja, mislim, će da dođe u jednom momentu. A sa medicinske strane, sa strane struke, to očito je već praksa u zemljama koje su najdalje otišli s tim. Da, mislim da samo ovo pitanje usvajanje zvaničnih protokola, ništa drugo. Da. Da. Mi smo imali 5-6 trudnica, jedna je izgubila trudnoću na samom početku, nešto 5-6 nedelja, druge su sve iznale, porođene, sasvim u redu. Sa COVID-om, da. Ali znate isto da je rizik od prevremenog porođaja, da je učestalost pobačaja veća. Da, jasno, da. Ali osoblje je izuzetno važno, pogotovo isto tako sve. I srednje, i ljekari, i svi oni koji su u dodiru. Da, i pomoćno osoblje također. Da se... Ovi vidi za vakcinaciju. Autoimuna. Sad. To. Vrlo je lako pričati na ovu temu, pošto i autoimunske bolesti, i osobe sa kardiovaskularnim bolestima, i onkološki pacijenti, i osobe sa alergijama smeju da se vakcinišu. Vrlo je lako poneti poruku. Gde sad tu nastaju zapleti? Znači, kada neko nije za vakcinaciju sa ovim, da kažemo, hroničnim stanjima, kada je u pogoršanju svoje osnovne bolesti, tada se odlaže vakcinacija, ali nije kontraindikovana za uvek. Znači, to je privremena kontraindikacija ako neko u tom trenutku ima pogoršanje. Dodatak o imunokompromitovanim zbog imunosupresivne terapije. Transplantirani pacijenti. Znači, uvek se gleda... Iako se očekuje da njihov odgovor ne bude optimalan zbog toga što su na imunosupresivnom terapiji, bolje je da imaju bilo kakav nego nikakav odgovor, da imaju neki nivo zaštite, makar on bio i manji, uz naravno svest o tome da nisu optimalno zaštićeni kao potpuno zdrave osobe. E sad, kad je u pitanju imunosupresivna terapija, tu, ukoliko je osoba u nekom pogoršanju pa dobija pulsne doze metilprednizolona, svakako nije kandidat za vakcinu u tom trenutku. Kada završi tu terapiju,
recimo depoim kortikosteroida dve nedelje nakon toga mogu da se vakcinišu. Ukoliko je neko na terapiju održavanja, na primjer na pronizonu, doze pronizona ispod 20 mg su u redu za vakcinaciju i smatra se da imaju više antiinflamatorni efekata, ne ovaj imunosupresivni, i onda će moći da se vakcinišu, znači 20 i ispod. Ili ukoliko je neko dovoljno dobro da možete čak i da mu obustavite, to ne mora da bude bog zna koliko dugo obustavljanje. Znači, recimo, uveče preskoči dozu pronizona, ujutru pre svoje jutarnje doze dobije vakcinu. To je potpuno u redu, 24 sata taj washout za kortikosteroid koji nije depo je nešto što je u redu. E sad, antikoagulantna terapija, baš juče koleginica u preključu u Pazaru, koleginica alergolog, i oni imaju iskustvo već, antikoagulantna terapija, bukvalno 16 ili 18 sati, pa sutradan vakcinacija. Da, 4 sata prekinemo. Tako je. Terapija održavanja, recimo metotreksat u reumatoidnom artritisu, možete slobodno i... Naravno, ukoliko stanje pacijenta to dozvoljava, ali kažem opet, ako terapija, ako nije stanje pacijenta takvo da vi možete da mu oborite terapiju za neki kratak period, onda on u datom trenutku, jel, ako u nekom pogoršanju, svakako nije za vakcinu. Znači, a onda kad je u mirnoj fazi, kad je u remisiji, opet za neki kratak period. Što se tiče metotreksata, pokazano je da on za druge vakcine protiv gripa i ostale ne ometa naročito odgovor. Znači, kod tih imunosupresiva nekako su po najgori kortikosteroidi i mikofenolat mofetil, znači ono što vidimo. Da, u tom smislu su transplantirane osobe koje su permanentno na toj terapiji u problemu, i to je jedan problem sa kojim i trenutno, i o kom ja trenutno razmišljam i sa kolegama diskutujemo, kako razraditi nekakav protokol kada je za njih bezbedno da se eventualno prekine ta terapija, jer da bi primili vakcinu, i koji je to minimalan rok, kako to tačno treba da izgleda. Jer, recimo, nekog i koja na toj terapiji razvije COVID, šta u tom slučaju? Imam iskustvo kolega sa nefrološke klinike, na primjer sa transplantiranim pacijentima, da im onda obustave tu terapiju da bi se izborili sa COVID-om. I oni posle toga imaju antitela na COVID, znači imali bi i na vakcinu. Ali tu je problem sa tim lekovima po najveći. Što se tiče... Čipovanje. Čipovanje, pa ne znam, jedino problem onog prvog ako sve čipove njemu daju. Iz lio bočice, koliko ih ima. A pre toga zaprašuju ili kako? A pre toga zaprašivanje, pa da, to je to, juče smo imali tribinu u Tutinu, pa smo Imali smo gostujućeg predavača. Gostujućeg predavača koji je za malo preoteo celu tribinu sa bojnim otrovima, pričamo o bojnim otrovima i zaprašivanjem iz aviona. Šta da vam kažem, ovde vas ne treba da razuveravam na tu temu, sigurno, ali sigurno ćete i vi sresti u praksi ljude koji imaju prosto i takva ubeđenja i te neke predrasude koje je negde već jako teško. Ja tu onda uvek kažem onako blago, treba psiholozi, u stvari mislim na psihijatre, da razgovaraju sa njima. Možda kad razgovaram o tome, ono što je, nije loše da podijelimo s vama, to su uvijek neki ekstremni slučajevi. Vi kad pogledate sad na taj sav spektar stanovništva, s jedne strane imate te koji su za vakcinaciju i ne postavljaju neka pitanja, s druge strane imate taj mali ekstrem, to je mali procenat vrlo i eksponiranih ljudi koji su antivakseri. I onda između njih imate te neke ljude koji se kolebaju. I ovi koji se kolebaju, oni imaju jedno pitanje, dva pitanja, neko je protiv neke specifične vakcine. I ono što suštinski u praksi treba da se radi,
ne gubite puno vremena sa ovim žestokim antivakserima, fokusirajte se na te ljude kojima treba malo pažnje, malo nekog podsticaja, malo motivacije, nekad informacija, da oni pređu na stranu ovih vakcinaša, da se vakcinišu što je prije moguće. I to je ono što u suštini bi trebalo da bude neka naša orijentacija. Jer ako bi se mi sada bavili tim ljudima koji su na nekom ekstremnom kraju, gubili bi vrijeme, zakopali bi se u njihovu priču, a ta priča ni etički, ni pravno, ni moralno nije nešto što mi dijelimo među sobom i želimo da podijelimo sa svojim pacijentima. Kolega, je tu uloga, nešto sam sa Markom pre neki dan pričao, te kod tih antivaksera, vaksera i tako dalje, pa nešto ne mogu nikako da se setim, da li je i jedno strukovno udruženje medicinske struke, od recimo Srpskog lekarskog društva, pa da recimo, kako se zove, Zdravstveni savjet koji daje medikamente, čini mi se da nikada niko nije za ovih godina koliko više izašao sa jednim konzistentnim, jasnim, kvalifikovanim stavom. Znate, tamo imate ove doktore, u ovim udruženjima imate od običnih lekara do akademika ljude, međutim ne. A čini mi se juče da je direktor komore rekao da je imperativ vakcinacije, čini mi se tako jedno. Ili da. Baš se potrudio se. Što je to tako? Ima tu nekoliko stvari. Prvo, Srpsko lekarsko društvo, ono bi naravno prvo trebalo da reaguje, zato što je to najstarija strukovna organizacija. Oni praktično ništa za svo ovo vreme nisu radili. Ja sam samo video da su iz Instituta za javno zdravlje u Nišu, Bilja Kocić, koja je moja dobra prijateljica, ona je epidemiolog, načelnica je tog sektora u institutu, inače i načelnica, odnosno vodi katedru za epidemiologiju u Nišu, i ona je predsednica epidemiološke sekcije Srbije u okviru Srpskog lekarskog društva. Oni su za svo ovo vreme imali jednu inicijativu koja je bila upućena ministarstvu, a to je da se formira komisija gde bi se utvrdio tačan broj zaraženih, preminulih i tako dalje, dakle to su ovaj set, da kažem, podataka sa kojim se manipulisalo na različite načine. I oni nisu ni jednog trenutka u tom dopisu rekli, evo sad će to Srpsko lekarsko društvo da uradi, nego oni su poslali jedan predlog u ministarstvu i napisali su u tom predlogu da ukoliko ministarstvo smatra da neko od članova Srpskog lekarskog društva tu treba da učestvuje, da su oni vrlo radi da nekog delegiraju. Dakle, to je, kako da kažem, već je sam predlog je poprilično besmislen. S druge strane, Lekarska komora Srbije, to je, kažem, jedna organizacija koja praktično ne postoji ili se pravi da ne postoji. Mi smo, bila su dva predloga prema kojima ona praktično nije ni postupala. Jedan je bio u maju prošle godine, kada je počela priča oko ozoniranja, odnosno ozonizacije, kao spasonosnog rešenja, sada ne pominjem aktere. Mi smo tada pokrenuli jedan javni apel, to je potpisalo skoro 600 profesora i lekara iz cele Srbije, a pre toga je grupa od, sad ne znam, Dragoslave, tu je bilo četvoro ili petoro lekara, bila je Elizabet Paunović, bio je profesor Slobodan Savić i nije ni važno. Nekoliko lekara je uputilo takođe zvanično zahtev etičkom odboru Lekarske komore Srbije, koji se nisu prosto o tome izjašnjavali. A sad na stranu to, Lekarska komora Srbije u svojim redovima takođe ima mnogo veće probleme, jer su članovi te komore, odnosno aktivni su neki lekari koji to svakako ne bi smeli da budu, jer nanose veliku štetu javnom zdravlju. Tako da od tih organizacija praktično ne treba ništa očekivati. Što se tiče Zdravstvenog saveta Srbije, ja ne znam da... To ne postoji. On postoji u zakonu. I to su, da kažem, dva, to je sad druga vrsta problema, ali to je zapravo, ako govorimo
što se tiče ono, nominalno i formacijski, Zdravstveni savet Srbije bi zapravo bio ključno telo. Posle njega bi u slučaju epidemija bila Republička komisija za zarazne bolesti, koja takođe nije, nekada je profesor Delić vodio i sve ove zapravo pobrojane, Zdravstveni savet i predsednik Zdravstvenog saveta i Republičke komisije za zarazne bolesti, ali i predsednik Lekarske komore Srbije. Tako da su to svakako tela koja ne samo, da kažem, to formacijski bi morala biti tu, nego zapravo suštinski. To ne postoji, to je prepušteno nekim drugim ljudima. Formalno postoje? Ne postoje čak ni formalno. Ne, ne, ne. Zdravstveni... Postoji, ali zdravstveni... Ali zdravstveni savet nije konstituisan, kao ni Republička komisija. Jel može da se priča? Da, da. Da, pitajte. Ja sam novinar Edi Komić, već 33 godine. Prvo da vam kažem, slušam vas, napravi ste i kod mene konfuziju. Evo sad ću da bude antivaks. Da vas pitam. Pitajte. Vaš da pitam, ajmo na ovo. Kažite. Evo, moja komšinica primila je vakcinu, ima trombocite, ima COVID, ima sve. Objasnite. Dobro, ovako, što se tiče obolevanja nakon vakcinacije, tu sad imamo više stvari. Jedno je, ljudi koji se, znači, ono što moramo da razgraničimo, da li je osoba kompletno vakcinisana ili ne, pod kompletno podrazumevamo primila obe doze vakcine, prošlo dve ili tri nedelje, kako već koja zvanična institucija voli da broji, i nakon toga obolela. Ili imamo situaciju da se osoba... Posle prve doze. Posle prve doze. Posle prve doze, ako je osoba obolela nedelju dana, ta osoba je već u trenutku kada se vakcinisala bila u fazi inkubacije. Ili se vrlo kratko nakon vakcine, znači prosečno vreme inkubacije nekad 4-5 dana. Tako je. Znači, vakcine, ono što bih volila jeste da bude kristalno jasno, to je da vakcine nisu kadre da izazovu COVID. Znači, vi kad imate jedan virusni protein na koji će da se pravi odgovor u vakcini, vi nemate kompletan virus, nemate mogućnost da izazove bolest. Kineska Sinopharmova vakcina, tu je kompletan virus, ali je on ubijen hemijskim putem. Virusi inače rastu u ćelijama. Da li vi možete da zamislite da sad nešto preživi u toj vakumiranoj bočici, nekakva ćelija bez kiseonika, i da vi onda u toj ćeliji imate uzgajan virus? Znači, to je naučna fantastika, koja je isto potpuno legitimno pitanje, jer je vrlo rasprostranjeno ubeđenje da osoba koja kratko nakon vakcinacije oboli od COVID-a, da je obolela od vakcine. I tu, znači, stvari treba da budu jasne. Odlično pitanje i hvala što ste ga postavili. Znači, nakon vakcinacije mi očekujemo da osoba može da ima temperaturu 1-3 dana. Ako imate osobu koja je peti dan nakon vakcinacije dobila temperaturu, odmah testirate, to je COVID. Drugo, na testu, PCR testu i antigenskom testu ne možete da imate pozitivnost zbog toga što neko dobio vakcinu. Biološki je nemoguće, znači, iz raznoraznih razloga, znači prvo mesta gde se daje, drugo fiziologije samog organizma, jeli, znači vibri se uzima iz guše. Ali i to je vrlo... Pošto je mikrofon veoma kratko i za vas, pošto vi iz međunarodne organizacije, tako? Jeste, ali... Je li ovo svetska ujdurma, molim? Sad ću vam odgovoriti na pitanje. Sve je okej. Ovo što ste vi postavili kao pitanje je izuzetno važno i to je upravo ilustracija ovog izazova. Virus je svuda oko nas i mi smo... I ta trka postoji da li će virus stići prije osobe ili će stići vakcina prije. Sve ovo što ste vi rekli, Emina, je
objasnila je moguće, to je potpuno nešto što je legitimno, nažalost se dešava, ali mi smo u fazi požara. I u ovoj fazi je sada zaista ključna stvar ko će doći prije jedan do drugog. Na ovo pitanje da li je svjetska ujdurma, ovo je najveća svjetska ujdurma koja se desila do sada. U posljednjih 100 godina nismo imali situaciju da imamo ovako opasan virus koji je zahvatio svaki mogući ugao svijeta. Znači, ne postoji mjesto na planeti koje je izolovano, osim Turkmenistana, gdje su zvanično proglasili da nema COVID-a. Dobro, ali ne, SARS ni blizu nije bio ovako širok, MERS, to su virusi iz istog, iz iste porodice, samo da vam objasnim, molim vas. Ne, sve je okej, ali molim vas, i ono što je ovaj virus donio kao posljedicu svim zemljama na svijetu, to je izuzetno visoka smrtnost, to je izuzetno ogroman broj inficiranih i oboljelih i to je raspad ekonomije, društvenih sistema, znači jedan ogroman, ne samo zdravstveni, nego jedan socijalni teret. Društvo se mobilisalo na samom početku ovoga, nikad u istoriji nismo imali situaciju da je 13. januara prošle godine je ovaj virus pročitan. Njegova kompletna lična karta je data na od strane nauke publikovana. Postala je, ona je omogućila onda da stotine razvojnih instituta krenu u nalaženje vakcine. Mi smo svi bili skeptični da li će se to desiti, neće se desiti, da li je moguće, nije moguće. Kao što je Mina rekla, dobili smo vakcine koje su super efikasne, dobili smo vakcine koje su nova tehnologija, dobili smo vakcine koje su stara tehnologija, kineska, recimo, tradicionalna tehnologija. I nama je sad posao, naš zadatak sada, i to nije u Tutinu, ni u Srbiji, ni u Evropi, to je zaista posao cijelog svijeta. Da pokrenemo ovo, da završimo ovu priču u jednom momentu i da onda idemo dalje, da izvučemo sve ono što je pozitivno iz ove cijele priče, a ima i pozitivnih lekcija koje izlaze, pogotovo mislim da je ta jedna od najpozitivnijih lekcija ta jedna mobilizacija nauke koja je za mene bila izuzetno i zadovoljstvo i drago mi je da se tako nešto desilo, da ljudi nisu zatvoreni u svoje neke uske interese, nego da su dijelili podatke među sobom. Mislim da se ta naučna zajednica ujedinila na jedan najbolji mogući način. Evo, ja bih samo mali komentar na to i o brzini dobijanja ovih vakcina. Evo sad, samo jedna jednostavna činjenica. Znači, kao što je Dragoslav rekao, pročitan je genom virusa i cijela naučna zajednica ga je u tom trenutku znala. Vi ste imali situaciju, znači mi medicinari, znači imamo svoju bazu podataka, to je PubMed, i tu se objavljuju naučni radovi koje mi možemo da gledamo. Znači, obično neki radovi su dostupni besplatno, neki radove mora pojedinac ili institucija da plati da bi se pristupilo tome. Kada je počeo COVID, bila je prosto jedna globalni dogovor. Sve što se publikuje u vezi s COVID-a je dostupno i besplatno. Znači, imate u tom smislu, samo taj detalj da uzmemo kao jedno otvaranje. Onda, kad su u pitanju vakcine, zavisnosti od toga kakav je dizajn, neke su po prirodi stvari mogle da se dobiju jako brzo, za neke je bilo potrebno više vremena. Kad su ove RNK vakcine, one su ponajbrže mogle da se dobiju i ja verujem da su ih imali već dva dana pošto se dešifrovao genom, zato što vam toliko treba, vi ubacite u program
koju sekvencu treba da sintetiše i imate sintetsku vakcinu koja se dobija u mašini, razumete? I to nije ništa naročito novo meni, novo je opštoj javnosti, novo je drugim lekarima koji se time ne bave. Zašto vam to kažem? Ja od 2003. kad sam bila student radim izolacija RNK, izolacija DNK, PCR, dizajniranje primera i mi rutinski, da bismo radili svoj posao, poručujemo sintetisane takve oligonukleotide. Znači, to traje, ja to uradim za jedno popodne, evo hoću, popodne, mislim, bukvalno vam je dovoljno za jedan protein 15 minuta ako imate sekvencu, a imamo ih u bazama, poručite, e sad koliko treba proizvođaču da on to sad čeka poručbinu i to sve, dobijemo, na primjer, za 3 nedelje da radimo PCR, primere. E, po istom principu, znači i ovo RNK je sintetisana tako brzo. Zašto? Zato što se već znalo šta je meta u virusu. Mi smo na osnovu SARS-a i MERS-a znali da je glavna meta koju treba gađati što se tiče imunskog odgovora, ona je S-protein. To se znalo od prethodnih sličnih virusa. Znači, nije se tu sad provelo vremena u kliničkim, u ovim ispitivanjima samog virusa na životinjama, ovako i onako, to se odmah znalo. RNK vakcine su nastale, najviše su u stvari njihova primjena razvijala u smislu terapije tumora i došlo se do toga pred pandemiju da se takva vakcina dizajnirana specijalno za tumor koji dotična osoba ima, ne sad bilo čiji, nego taj imenom i prezimenom te osobe, može razviti za 3 do 5 nedelja. Pre nekoliko godina je bilo potrebno 5 godina da vi razvijete takvu vakcinu. Znači, neposredno pred pandemiju, slušala sam ovoga profesora Ugura Sahina, koji sad otvara u Turskoj kliniku za lečenje karcinoma putem RNK vakcina, da je rekao da su oni bili na putu da to urade pred pandemiju, pandemija ih je u tome omela, oni su samo tehnologiju okrenuli na ovu drugu stranu. I druga stvar koja se desila da ste vi imali saradnju tog akademskog sektora koji obično dođe do neke ideje, razvija ideju i onda vi, ne znam, tražite podršku, tražite takozvane grantove za dalje istraživanje, pa čekate 9 meseci da vam neko kaže ne može. Znači, to sad nije bio slučaj, nego su se vlade su istupile, ponudile novac i privatan sektor i društveni sektor je radio udruženo da neometano teku ta istraživanja. To je to, odlično ste malo prije. Tako je, znači i vi kad dođete, izručite džak para i kažete naučnicima radite sve što treba. Ajmo sad pitanje drugo, pazi, ja sad ovdje govorim kao antivakser, inače volim vakcinu i to je lijek. Sad će industrija. Baš namjerno, a i vašu da provociram, zato objasnite mi što je to suprotno stavovima, što je ukinuto Srpska zajednica, Da vam kažem, ovaj svijet ne funkcioniše bez para, mi moramo da budemo vrlo jasni u ovom svemu. Kad gledamo ono što je industrija uradila u ovoj situaciji, i to je isto nešto što se nikad ranije nije desilo. Uzmite ovu vakcinu AstraZeneca, to je bila, o njoj se 6 mjeseci govorilo kao oksfordskoj vakcini, je li tako? Dok je ona bila u Oksfordu. Sad ću vam reći. Kako se zove? Je li to ovaj? To je ovaj. Ne ovaj, nego u Bijelom polju. Dobro. Tako da imam da se informisam. Dobro. Dobro je stigao da umre ovaj. Dobro. Želim da kažem samo jednu stvar. Od kraja marta, što je prije 15 dana, 100 zemalja svijeta koje nisu imale pristup vakcinama, koje nisu imale infrastrukturu da prime te vakcine,
su dobile vakcine kroz ovaj mehanizam COVAX, koji isto tako jedan globalni, i te vakcine su dobile, i te zemlje su dobile vakcine isto tako besplatno, jer je neko pokrio troškove, jer svi shvatamo da ako se nema zaštite za, neko, za jednog, dok svi nismo zaštićeni ovim, u ovoj situaciji. Znači, ovo je zaista jedan vrlo ozbiljan posao. Vraćam se na ovu, na ovu našu situaciju. Mi smo u povlašćenom položaju. Mi smo danas u povlašćenom položaju, vjerujte mi, kad gledate sa većinom zemalja svijeta, imamo vakcine, imamo infrastrukturu, imamo i to neko osnovno znanje, vakcinacija je dobro krenula, 2 miliona datih doza nije malo. Nama je sad samo problem to što se otvara, što mi vidimo iz iskustva, znamo da mi smo obuhvatili one koji su bili najviše za vakcinaciju. Sad svi oni ostali su malo teži. Nisu oni protiv vakcinacije, nisu oni antivakseri, ali to su ljudi koji imaju neke svoje razloge. Znate, ja sam na selu, ne mogu da odem na autobus i da provedem dan, košta me. Nije isto to kao kad sam ja u gradu pa odem 200 metara do doma zdravlja i vakcinišem se. Znači, to je jedan osjetljiviji dio posla ispred nas i mi se spremamo da radimo. Zašto institucije funkcionišu i ne funkcionišu? Ja sam predsjednik udruženja za javno zdravlje Srbije. Emina je član par različitih udruženja. Mi smo došli ovdje iz društva, da, mi smo došli ovdje i ujedinjeni protiv COVID-a. I ja sam ujedinjen protiv COVID-a, nije važno. Mi smo došli ovdje da razgovaramo s vama jer smatramo da je to naša dužnost i želimo da radimo s vama zajedno i otvoreni smo za saradnju. I nakon ovoga, zaista za svako pitanje koje možda mi popunjavamo rupe koje je neko trebao da uradi, ali vjerujte da mi udaramo i u glavu, ono što se kaže. Tamo gde ne znam. Pa imate jer nekoliko. Ova, imate... Kako da nisam ovaj prvi... Prvo mali broj ljudi... Ne, ovaj prvi deo rečenice vas nisam čuo. Živimo u krajima gde se mali procenat ljudi vacinira. Ja mislim tako je bilo na televiziji, ali ja apsolutno poštujem zdravstvenu struku. Smatram da je to jedna od najtemeljitijih struka. Ne smatram da čak, ali me čudi. Ti antivakseri, nije to za vakcinama, to je neki drugi. Tako je. Pa niste vi, nije ovaj... Ali me čudi. Veliki broj zdravstvenih radnika neće se vakcinirati. Lekara, vaši kolega, među njima imate i profesore i ne znam lekare ošte prase, to je ono što giba narod. Ljudi su u strahu, mi skoro slušamo lekare koji javno kažu. A imate i one koji javno kažu, vakcinišu se. Ne znam da li znate tako. Ja ne znam da li se oni vakcinišu, ja slušam ono što ali... Ja vidim da svi naši važni doktori preporučuju da radimo to i to, i odmah skinu maske, odmah skinu ovo, skinu ono, čim kamere su gase, ne mislim da nas ovo. Lekari to preporučuju, mi moramo disciplinovati, ovo je jako po meni opasna bolest. Vrlo je ovo nezgodan trenutak, ali interesantno, dobro broj lekara. Jednostavno sad se priprema koji ja znam i zakon da zdravstveni radnici moraju da se... Zakon već postoji tu, to je potrebno samo odluka ministra. Ono, ja sam imao javnu izjavu prije 3 dana, i dalje na svuda je, upravo po pitanju zdravstvenih radnika. Nije samo da oni ugrožavaju svoj život, nije samo da oni ugrožavaju svoje zdravlje, oni ugrožavaju zdravlje drugih pacijenata. I ono što je meni primarni problem, to je zdravstvenom radniku se vjeruje. Ako on ne vjeruje u vakcinu, gubi se jedan izuzetno važan kanal koji mi možemo da tu neku pozitivnu poruku, i to je sramota. I moram da vam kažem,
Isto kao što sam juče i objavljeno u svim medijima, smo apelovali na sve pedijatre da se nastavi rutinska vakcinacija, jer mi ulazimo potpuno bez bilo kakvog razloga u problem da sutra imamo morbile da nam se vrate, jer nam je obuhvat pao ispod 70%, a mora da bude 95%, govorimo, to su kod male djece. Šta želim da kažem? Postoji, i to je činjenica, postoje i vrlo podmukli načini na kojima se plasiraju nama neke priče, ja moram da kažem o imunitetima nekakvim, pa se priča o probioticima, pa se priča o ovome i onome. I zaista je sramota, mi se svi borimo protiv tih raznih interesa i raznih grupa, a s vama se potpuno slažem. Ovi ljudi koji su deklarisani antivakseri, oni, njih vakcina ne interesuje. Oni čak i udaraju u nešto što u ovoj situaciji je potpuno irelevantno, jer oni kao formalno govore da su oni protiv obavezne vakcinacije, a vakcinacija nije obavezna. Ali se svi spremaju za izbore. I to je sramota što se tu manipuliše, jer ta manipulacija košta javnog zdravlja. Ta manipulacija košta zdravlja, košta života i košta nas sve još jako puno produžetka ove situacije u kojoj se nalazimo i to se ne bi smjelo događati. Mislim, mi dižemo svoj glas ako iko aktivan, mi smo aktivan. I vjerujte mi, mi razgovaramo, izvinite, molim vas, mi svi razgovaramo i sa ministarstvima, i sa organizacijama, i sa državom, i sa svakim, i ukazujemo na ono što je problem. I mi ćemo, naš posao je i da poruku od vas odavde prenesemo gore ili bilo gdje nekome ko treba i ko je obavezan da pomogne. Da, Marko. Pa, znate kako, tu sad ima, da, ja pretpostavljam da ima... Neznanje, kratak odgovor, neznanje. Neznanje... Neznanje, međutim, i tu treba imati, kako da kažem, jednu vrstu razumevanja, jer nije za očekivati da će svaki lekar u nekom domu zdravlja ili nekom zdravstvenom centru, u nekoj zdravstvenoj stanici, da će on pratiti naučne studije. To nije za očekivati. To je odgovornost rukovodioca ustanova, zavoda i instituta za javno zdravlje, koji bi time trebali da se bave. Kao što vidite, ovde je isto potpuno poražavajuća situacija. Da niko, koliko je fuo da imate zaposlenih u domu zdravlja? Gde su ti ljudi? Dakle, došao im je neko na noge da im iz prve ruke prenese neke informacije prijateljski i dobronamerno, dakle, bez ikakve osude, razumevajući svu zauzetost trenutnu i tako dalje. Dakle, mislim da je to jedan od problema. Naravno da je problem i ovo što je Mina rekla, neznanje, jer valjda je svakom zdravstvenom radniku, odnosno lekaru, jasno po kom mehanizmu mogu da funkcionišu vakcine, odnosno da rade. Ali kažem da nije prosto trenutak ni sada, ni u buduće, da osuđujemo ili da na taj način, kako da kažem, da taj diskurs afirmišemo, nego upravo da imamo taj jedan potpuno drugačiji pristup kako bismo imali neke pozitivne ishode. Da vam kažem, problem neznanja je i u opštoj populaciji. Zato, pored ovih strahova od nepoznatog, strahova koji se rađaju u krizama, ta uverenja, između ostalog, proističu iz neznanja. A odakle neznanje? Pa nije za očekivati da će sad opet tamo neki građanin, niti on treba da zna nešto o epidemijama, ili epidemijskim procesima, ali tu je opet odgovornost na onima koji treba da budu nosioci ili da iniciraju neke procese u društvu. Ja mislim da smo mi došli u ovu polušizofrenu situaciju zahvaljujući tim kakofonim porukama. Neko je pitao, i to su me pitali, mislim, novinari u Pazaru, pa kažu struka je neusaglašena oko vakcina. Nije. Struka ima apsolutno jasan stav.
I ovo Dragoslav je pomenuo neku vrstu interpretacije ili utiska. Zdravstveni radnik nema pravo da slobodno interpretira naučnu činjenicu. I to je što se mene tiče dogma. Dakle, tu nema nikakvog spora. Znači, postoji nešto što je dokazano. Čak ja bih rekao da nema pravo na svoje privatno uverenje o vakcinama ni u privatnom prostoru. Jer je to posebna vrsta profesionalne, etičke, ljudske, moralne, između ostalog pravne odgovornosti. Dakle, tu nemam apsolutno nikakvu dilemu, možda zvučim oštro, ali je tako. Ne smijem da te pitam ništa. Ne, ja ne govorim... Vakcinu podržavam, vakcina je lista, ali vaše objašnjenje uopšte ne deluje tako ubedljivo. Ali samo sekund, ja ne pričamo o vama, pričamo o zdravstvenim radnicima. Zdravstveni radnici, da smene što da kaže. Šta treba da mu zabranite? Molim vas, mogu li da probam... Pod pretpostavkom da zna, da zna o čemu priča. Mark, molim vas, izvinite. Kaži. Da pokušam da odgovorim na vaše pitanje. Ne, zvanično, molim vas, ako zdravstveni radnik ne veruje u vakcine, to je isto kao novinar koji ne veruje u pitanja. Ja vama kažem, vi vjerujete u pitanja zato što ste novinar, to je dio vaše profesije i vi tražite svojim pitanjima šta je istina i želite tu istinu. Isto tako, zdravstveni radnik mora da vjeruje u vakcine jer ništa efikasnije od vakcina u rukama nema. Ako gledamo zaštitu zdravlja, samo jedna stvar, mi pričamo ovde veruje. Znači, ovo nije stvar religije, prosto veruje se u Boga. Svi ostali moraju da donesu podatke, tako kaže jedan citat. Znači, imamo činjenično stanje da vakcine pomažu, imamo činjenično stanje da COVID ubija. Ima ljudi koji prosto ne veruju u to, ali nezavisno od njihovog verovanja činjenice postoje. Tako da lekari treba da se vode činjenicama i lekari bi trebalo da prate nova saznanja i na osnovu toga da donose odluke. Nažalost, svesni smo da to većina ne čini i zbog toga imamo takvu situaciju. E sad, mi ovde koji smo, shvatamo da je to problem, ali šta sad, mi možemo da sedimo skrštenih ruku, evo ja sam mogla sad da budem za vikend kući sa decom, vakcinisala sam se ja, moj muž, moji roditelji i da me baš briga. Pa nije me baš briga jer opet imam ograničenja i u svom ponašanju zbog toga što se nisu vakcinisali i drugi. I sad može neko da kaže, evo, Tutin, Sjenica i Pazar su toliko daleko od mesta gde ja živim. Znate, za britanski soj. Britanski soj je sad srpski soj. Britanski soj je sad izraelski soj. Sutra će da bude pešterski soj. Znači, mi nismo ostrva koja žive izolovano, pa sad neko ko reši da se ne vakciniše, teleportuje se na rajsko ostrovo na kojem COVID-a nema. Prosto to svi smo svesni da ne biva, iako je negde neka iracionalna ideja da će ova epidemija da nestane. Iako će sad... Dakle. Ljudi upiru prstom u lekara onda kad su zdravi, a kad su bolesni, onda mu poželju. Dobro, dobro je. I to je konstatacija. Da, to je... Da, odgovarajućim mestima.
jer znamo kako je u početku bilo, kako se shvatala cijela epidemiološka situacija i da je u stvari tu problem. I kada vi u prvoj sali, da imamo zdravstvene radnike kao na ovom Pazaru, kažete da li su svi vakcinisani. Verujte da jedan nije bio, ja bih vam odmah bi vas pitala kako, zbog čega. Po pravilu trebaju svi zdravstveni radnici da idu od vrata do vrata, vidite to je u redu, to je dobro. Ali mi nemamo tu povratnu informaciju da hoće zdravstveni radnici da se vakcinišu, da... Evo, primjer, predsjednik ste pre nekoliko dana te. Yes. To je sve nešto što nas udaljava, očinjeni se da verujete da sam ja postala, ja ću se vakcinisati, ubedite. I nisam još uvek ubeđena da treba da se vakcinišem, a osim toga koliko ima i za trudnice, i za autizam, što sam htjela da vas pitam, i za alergije, i da se biološke mere, da li one utiču, jer mi smo narod s ovih prostora koji je uporan. Vi kažete da će se sve mere popustiti ako se vakcinišem, a opet drugi neće se vakcinišem. I tu treba da se zapitao malo šta je problem. Tako je. Mislim, apsolutno se slažemo s vama. Mislim da nijednog momenta nismo govorili o tome da treba medije optuživati za bilo šta. Mislim, mediji rade svoj posao. Kao što vi sami kažete, ako se medijima ponudi neki narativ koji ima smisla, nemaju razloga da ga ne prenesu. I to je ono nešto što moramo da budemo svi aktivniji, pokušavamo na razne načine da delujemo, ali... Da, ja samo hoću da završit ću jednom rečenicom. U svim društvima koje su odgovorna, postoji distribucija odgovornosti. I u svakom slučaju, i mediji imaju odgovornost za celu ovu situaciju. Ja sam, čini mi se, to i apostrofirao u Pazaru, neko mi je pitao ko je odgovoran, svi smo odgovorni. Ti si me pitao, znači svi su odgovorni. Tu apsolutno nemam nikakvu dilemu i to je empirijski čak vrlo lako dokazivo. Pitanje je samo kako se, kad ste već pomenuli medije, vi imate čak i, duše nemaju nacionalnu frekvenciju, ali su vrlo gledane televizije, gde jedna novinarka danas dovede potpuno opskurne ljude, nekompetentne, usudio bih se čak reći budale, da im prostor od gotovo sat vremena da pričaju o nečemu, a onda sutra će da pozove Dragoslava i da kaže, a jeste čuli ovi, pa ko im je dao taj prostor? Nije problem postaviti pitanja, ali je koga ti zoveš da na ta pitanja odgovara. Dakle, mislim da je to apropo medija, ali definitivno je odgovorno celo društvo. Dakle, odgovorna je struka, odgovorni su i pojedinci, odgovorni su različite institucije, svi smo odgovorni. I baš zato što smo svi odgovorni, svi zajedno moramo i da radimo da bismo iz ovoga izašli. Eto, toliko. Ako nemate više pitanja, mi se zaista... Da, hvala vam. Na dobrodošlici. Puno vam hvala. Nadam se da je ovo vama bilo od koristi i zahvaljamo se opštini. Da, hvala Munibu. Na organizaciji i vama iz medija. Hvala vam mnogo za... i vi ste napravili napor da dođete do Sjenice, pa idemo dalje, naši kontakti će ostati i mi smo otvoreni za bilo šta, ono što mi ne možemo da odgovorimo, naćemo nekoga koji je kompetentan. To bar nije problem, da.